Dobro, potrošili su se, dali su sve od sebe, na kraju rezultat ubedljiv. Možda smo mogli prvo poluvreme da ne primimo taj gol na kraju, onda bi utakmica moguće otišla u drugom smeru, pao je malo samopouzdanje, onda u drugom poluvremenu, na prvih 5 minuta primimo još 2 gola. Ali kažem, veliko iskustvo za ove momke, mogu mnogo toga da nauče, mnogo toga da vide i mislim da mogu samo da napreduju i da uzmu dobre stvari za ovu utakmicu.